početak nove godine mnogim zvezdama predstavlja prekretnicu i tada sumiraju sve rezultate iz prethodne godine i prave planove za narednu. U narednim minutima vidjet ćete kakve to planove prave naše zvezde. Strašna nova godina, okićena jelkica. Ispod jelke poklona, jer smo dobra dečica. Nova godina za Milicu Pavlović predstavlja uvek prekretnicu kada sumira šta je sve do sada uradila i pravi planove za dalje. I dok joj na poslovnom planu odlično ide, pevačica za Deda Mraza ima jednu tipično žensku želju. Tipično ženski, zato što 31. uvek kažem krenut ću na dijetu. I nikad ne krenem. I svakog 31. ja to kažem. Deda Mraze, probušim i kašiku malo, daj samo neka ostanu ovako svi zdravi i normalni oko mene. Da probuši kašiku, verujemo da neće uspjeti tokom praznika. Pitali smo Milicu i šta joj od hrane predstavlja strast i čega ne može da se odrekne. Ja sam iz Leskovac, jel te? I mi volimo roštilj, tako je. Zatim imam oca koji isto kao i ja obožava slatkiše i ranije sam nagovorila dobro bre ćale, ja tako zovem svog oca, znači pojedeš jednu čokoladu, dve, tri, četiri, pet, pa stari čoveče. Da, Milica je to krenula da radi od pre godinu dana. Kada god ugrabi slobodne dane, Milica se zaputi kod baki i deke, gde ne može da odoli mnogim đakonijama. Zanimalo nas je da li pomaže baki oko praznične trpeze. Neko ti budem odgovorila, teško da ću se udati. Recimo, da super pamtim i da mogu da naučim kada za to bude vreme. Za baku i deku najveći poklon je kada im unuka dođe u goste, te Milica nije opterećena poklonima, iako im uvek daruje poneku sitnicu. Ne nosim nešto, neke vredne materijalne poklone, jer njima je najveći poklon kada ja dođem i odrastala sam u takvoj porodici gde se te vrednosti najviše cene. Pevačica jedva čeka Božić jer je otac obećao da će doći iz Švajcarske i da će najveći hrišćanski praznik provesti zajedno. Mislim da je moj otac na pragu odabira prave žene za njega i možda mi dovede još jednog gosta posetu za Božić. Jer moj otac je divan čovek i on zaslužuje pravu ženu pored sebe. I ja se radujem, ako je to njegov izbor, a mislim da je to onaj pravi, ja sam tu da ga podržim kao i svaka dobra ćerka jedinica. Otac je podržava u svemu što radi, iako isprva nije bio za to da mu se ćerka bavi javnim poslom koji je mnogo zahtevan. Moj otac voli kako ja pevam, moj otac voli kako se ja ophodim prema ovom poslu, ali nije nešto preterano oduševljen, da budem iskrena, valjda zato što sam jedinica i on bi voleo da se bavim nekim poslom koji ima, da kažem, fiksno radno vreme, zna se od tad do tada. Moja emisija snima na CD playeru i ostavlja onako te CD-ove sa strane. Ja kažem, zašto sve to imaš na YouTube-u? Kaže, pa ja to volim. Tako da podržava me. Mamurna, još u fazi bunila, ustala, nisam se probudila. Milica nam je za kraj šapnula da bi Deda Mraz mogao da joj donese i jednog zgodnog dečka, ali i uspeh novog albuma koji će izaći na proleće. Poželili smo joj ostvarenje svih želja i sve najbolje u 2016. godini. Svim gledocima najbolje i najpopularnije Grand televizije želim sreću novu godinu, uspešnu, zdravu i nasmejanu. Veliki pozdrav i poljubac od Milice Pavlović. Samo misli pozitivno. Samo misli pozitivno. Nadamo se i da je u vašim domovima srećno i da uživate uz novogodišnji program koji vam je Grand produkcija pripremila. Još jednom, srećna vam 2016. godina.